Može ovako. Možda ustaneš slobodno, mislim, eto, izvini što te deranžiram, ali... Da li te nije sramota bar malo da se svađaš, pljuješ i sipaš feri u patike ovom malom i odbačenom dečku Urošu? Ne, ne, nije me sramota. Nije me sramota uopšte. Prva stvar, druga stvar, voleo bih samo kuće da se ne meša sad kad pričam. Sram te bilo. Treće, eto. Treće, ovo je, kao što sam i obećao, tek početak, zato što mislim da to zaslužuje, zato što mu je dva puta oprošteno, treći put neće biti. Vidiš mi je na tijelo. Suze mu ne pomažu. Neću da budem baš ogavan da mu svašta radim i to, nisam, neću da idem za njim da trčim, da ga uvredim, neću, ali kad god bude malo digao glas da on nešto, da mi se napravi pametan tu, a da nije u pravu, ja ću uvijek da gledam da ga poklopim. Zarad svih nas ovde, ne zarad mene, ja kompleks od njega nema. Vidim, a ti si borac za kolektiv, znači, za kolektivnu pravu. Ja sam glas razuma svih ovih ljudi koji neće niko istina. Ništa da mu kaže. Znači, istina, istina. To je to, hvala. A nisam znao da su ti izglasali za svog predstavnika. E, lepo si to rekao. Za svoju potrebu, zato što svi čute. E, onda je pravo breko. Ja sam stvarno ostao u šoku, mislim. Ajde, mačak. Katastrofa, da. Katastrofa. Pa ja tako volim da držim, ali evo sad neću držati, znači spustiti dole. Mislim, stvarno katastrofa, degutantno. Meni smo s takvog nivoa da se svakom personom raspravljam. Ipak ja sam elita. Grebaćeš. Tako da ja neću grebati. Grebaćeš danas, pa grebaću i grebo. Ko maca, imam telo ko maca, što ne bi grebao. Šta imam? Šta da ne, maca su, meni su mace lepe životinje, mace grebu, mace predu. Ali mace ne čuče pored kante i ne plaču. Diskreta sam kao maca. Tako da, ali mislim... Ali ne čuče pored kante i ne plaču mace. A tek ćeš da plaču. Ja radim vežbe, evo čuvamo. Vidi, tek. Ovdje sam, Jasmina. Vidi, jedan. Ovo je ta emisija. Dva. Jedan. Jel kako čučim dobro. Ne mogu svakom osobom da se raspravljam. Samo napadaj. Ja ću ti uzvratiti osmehom i ljubavlju. Ti meni pružaš mržnju, ja tebi pružam ljubav. Ja sam osoba koja je sackana od ljubavi i pozitive. Ja tebi šaljem srce. Hvala Darko. Hvala Uroše. Pitanje za Darijana. Jasmina, to što ste seli tu ne znači da i dalje treba da pričate. I dalje mi ometate emisiju. Što opet za mene, evo dosta je bilo. Da li tebe Sneža drži u šaci, možda te sa nečim ucenjuje? Da, znaš kako mnogima deluješ? Kao da si otet, kao da si njen, ono... Da, stvarno. A šta vi mislite, drugi ljudi? A gledaj ko se javio odmah, bebica i gospodar Prstenova. Sve mi jasno. Jel te ucenjuje nečim? Pa to izgleda i s napolja bi nas rastavili isto kao i unutra. Pa pokušavali su, nini čuju. Ovaj, sad smo promenili... Samo ću prozovem imena na kraju. Je, istina je da mi Sneža jako značila u mom poslu kad je došao da mi pomogne, ali smo promenili uslove i život i... ja sam htio da budem najiskreniji prema samom sebi, prema našem odnosu, ali stvarno ovdje počinjem da osjećam blago veće osjećanje prema njoj ovdje nego napolju. Raste mi, a ne pada mi ovdje, tako da... da konkretno odgovorim, Sneža me ne ucenjuje. Niko nikad u životu me nije mogao uceniti, bio muško, bilo žensko. Da li sam se jednom u životu prodao 20 dana tijelo da se obesim jer sam bio nesvjesan šta radim. Inače, niko nikad nije, ne pristajem na ucenu. To me razjeda, pre bi se sam ubio nego bio ucenjen od strane ili muškog ili ženskog. To je ono što sam ja. Sneža je mene kupila, ako pričamo o uceni. A čekaj, one da mene nije kupila. Neka vlaska ili crna magija u pitanju? I ne znamo, nije mi iz tog kraja. Jeste isto kraj? Nije mi isto kraj. Ne, ja sam mladenovčanka. A rekla meni, mama, ne piješ kafu nigde. Uglavnom, ona je mene kupila, ona je mene možda kupila malo kada je u svojim godinama, kada je kada u svojoj kući drži svoju baku, kada se o njoj stara, a nema dečka muža, decu, kada u štiklama u svojoj ulici bere krompir u njivi tamo pred njenu kuću. U štiklama bere krompir. Išli mi hodali ulicom, evo kratka pričica, idemo mi kod nje u kuću. I Sneža opremila se, štikla, ona se napucala, ide puno samopouzdanja. I kaže, mogli bi da jedemo krompiriće mladije. I otvara neku drvenu kapiju, op, ovoliko štikla u blato, zagazi, povadi onaj krompir, meni bilo slatko. Neka kombinacija devojke sa sela, koja može bude i dama, i gospođa, i elokventna, i da se snađe u gradu, a da opet bude ono što meni treba, kako sam ja naučen, jer sam realno žene porodio svojom majkom, pa sam nesreću imao veliku. Nisam ucenjen, nikad nisam pristajao. Ako osjetim da sam zarobljenik, makar ovoliko, nemoj da me ložite, bežim ko lud. Ja sam jedan od najpoznatijih bežača
u Vojvodini. Ovo i šire, zato što kad osjetim da sam pritisnut, bežim nevjerovatno. Tako da nemojte me ložiti, nego sam se dobrovoljno se predajem. A tu smo samo nedelju dana, ove ljude ne poznajem, a sa Snežom sam želeo da se upoznam u nekoj drugoj, u nekom drugom ambijentu. To si nam rekao pre dva to, pitanja, hvala. I onda kako sam je to to. Sam želeo si da prokomentarišeš, izvoli. To, sad sam još bolji bio. Prirodno je da najviše vremena provode zajedno ovdje, ali mislim da bi bilo negdje normalno da recimo on sa nama nekad se odvoji, popije kafu. Možda ako već trenira, istrenira, da ona sa nekom... Nije poneo tega, ali poveo je mene, tako neko... da sam ja umjesto tega za podizanje. Samo da kažem, ne nego ona recimo, na primjer, da možda nađe neku žensku osobu sa kojom će popije kafu, oni su stalno zajedno, meni to ne smeta, a mislim da bi bilo i negdje normalno da ponekad samostalno djeluju. Da se druže sa drugim ljudima. Izvini, jedno pitanje, da je tvoja devojka ovdje ili žena, da li bi se družio sa njom i bio uz nju, ili bi bio ovdje uz nepoznate ljudi i trudio se da ih upoznaš? Slušaj, normalno provodio bi najviše vremena sa njom, ali bi, mogu da završi, ali bi također se družio sa ostalim ljudima, kao što bi i, naravno, ne bi smetalo se ona druži sa ostalim. Se vi razdvojili na dva sata u kontinuitetu kad ste došli? Pa jesmo bio i u izolaciji, tako nisi. Sata u sobi pričaš s nekim devojkama, on dva nismo. Sata napolju nekada. Ne, pa radim dva sata u sobi s devojkama, o čemu da pričam s njima? Mislim, ne, nismo, istina, nismo se razvojili dva sata, a nismo ni napolju, boga mi. Da. Stvarno nismo, da duše jednom sam otišao do pločice. Ja sam se svoje tačke gledeš. Nemam te pločica. Da, sam osvire kovinu. Tako je, otišao sam kolinu do nekog kafića u pločicu. Pozdrav za drugara koji drži kafić. I to nam je najduže razdvajanje do sada, ali boga mi, gurnuli ste me odmah u neki karantin tamo, tako da mi kako smo ušli u kuću. Mi smo bili valjano razdvojeni noću i danju. I bit će prilike za sve, ono, realno. Simpatiše me tu par ljudi, popričamo i to. Družit ćemo se, sve okej. Ekstra, hvala. Pusti me, Snežo! Jako interesantna veza. Pusti me, Snežo, malo. Mogao bi neki stručni tim da se njome pozabavi. Pitanje za Lakića. Moguće. Goriko. Mislim na pitanje na koje nećemo dobiti odgovor, ali ajde da probamo. Kaže, šta si se udidio i prepao, pa sad ne smiješ ništa da priznaš? Sve priznajem. Zavisi šta. Šta priznaš? A zavisi šta me pitaš, Darko. Pa konkretno, pretpostavljam da se ovo misli na pređašnje tvoje priznanje tvojim bliskim prijateljima da si bio intiman sa mnom Ćurčić. Ma to što pričaju bliski prijatelji, to je na njima, ali ja decidno stojim iza svojih reči da nisam imao to što sam imao, ako aludiraju na to. To što sam imao. Tako je. Dobro si rekao. Dobro, možda sam se izlano. Pa rekao je. Ali ne, nisam imao ništa sa Anom. Ako baš konkretno ljudi misli... Ne, pa na šta aludiraju ljudi da sam imao seksualne odnose, ako je to pitanje i provlači se to jedino, naravno da nisam. Ako misle na to. Jo, Lakiću. Pa dobro, ne znam šta sa Lakiću. U prevodu jebite se s Lakićem, neće reći. Pitanje za Jovanu Cijanović. Lakić ništa neće reći, niti bi rekao. Slušajte ovo pitanje. Pa je li moguće da ti ni kurije oči ne smetaju? Moguće. Moguće? Moguće. Šta bi ti radila s Janjušim kurnjim očima, ili bi ih čukala? Ne bih stvarno to komentarisala. Šta je, kačaveda, ja? Ovo je posjeća na neku... Ne znate možda pričati, to je apropo toga što ona kaže, Janjuša, ja hoću, sad ne parafraziram, hoću tebe, ti si mi savršen, kako vam kaže, ma šta ću ti ovako, ma hoću tebe, kaže, ma bre, vidi koliki vrat imam, boli me vrat, ne mogu okreći levo desno, imam skoliozu, ona kaže, ne interesuje me, hoću te, ma ne mogu, imam toliko kila, ne mogu da se kreće, ne mogu, boli me kiča, boli me, kaže, ne interesuje me, hoću, kaže, ma ženo, imam kurije oči, imam ovo, imam, kaže, ona, ba, hoću te i ne interesuje me ništa. Dobro, možda voli kurije oči. Znači, ni kurije oči ti ne smetaju. Imali smo ono što mi... Ti bi to izlečila, jel da? Ma tako je. Da. Janjuše, ti već dugo mučiš muku s kurim očima, pa ti sad vidi. Darko, imam emocije prema drugoj djevojci, ne želim uopšte da više se vraćam na staro. Dobro. Pitanje za Lakića i Poršelinu. Pa je li imamo ovdje još neku... U stvari, da, ti si Puntolina, izvim. A šta si bez... Kaže, što se ne družite više? Ja i on. Kad smo se družili? Pa ne, prozborim u koju, ona je ovako hiperaktivna.
pozitivna jako, ja sam bar... A Lakić, izgleda da ti nemaš dovoljno goriva za ovu za pršeja. Za pršeja. Neka ostanemo onda na manjku goriva. Pa ne znam. Pa ne znam, nismo se nešto mnogo ni družili, Darko, ne mogu da stvarno, ne znam, gledalac taj. Pa sad ne znam koji kontekst tog pitanja, što se ne družite više, u smislu da ste prekinuli, što se ne družite više? Možda smo ovako, aha, da se bolje i više družite. Da, pa ne, ja sam prokomentaricala kada je tamo radio sklekove, da jako to dobro radi, pa je možda gledalac pomislio da bi trebalo da se družimo više. Misliš da Lakić to dobro radi? Pa mislim da savršeno to radi. Da savršeno radi. Pa dobro, pohvalim i ja kad prođem pored da je također lepo izgleda, to je neosporno, tako da eto. Reče hvalospeve na nje račun. Što gledaš u haubu sad? Pogleda me u sve, pa kako čovjek da ne pogleda u njeno izvajeno telo, tako da super izgleda i to je to. I pohvalimo jedno drugo i to ništa nije loše. A šta kažeš za energiju? Uvek pozitivna, uvek vrcava. Jača energija nego što je fizički izgled. Da. A fizički izgled prek, pa ti računaj onda kolika je energija. Sve je dobro, sve je dobro, realno dobro. Plaši me se, tako da... I što se ne družite više? Ne, možemo da se družimo više. Pa nemamo... Pa mislim da, kako se zove... Nema, ne treba da ne prelazimo neku granicu... A Slađo, tebi je super ako se budeš hipotetički s njim više nekada družila, znaš što njega diskrecija zagarantovala. Mislim, bar ovako javno. Može neko u poruci da javi, ali ovako na televiziji ne. Pa i nije, upravo sam to htjela da kažem. Niđa diskrecija. Pa ne, upravo sam to htjela da kažem. Sigurno nije diskrecija čim i Ivan Marinković imate neke podatke, tako da... Ali ti nećeš sa njim glupati zbog drugarice, jel da? Ne, ne, nije mi glupo, apsolutno. Nije ti glupo. Ne, meni ništa nije glupo, tako da. Pa dobro, to je zapravo, da. To je to. Ovo su moderna vremena. Jo, jo, jo. Okej. Pitanje za majčicu. Evo ga, puste! Jel moguće da prodaš snikers koji si uzao za džabe dječku koji nije stigao u prodavnicu? Ajde. Era snikers. Nema šta, znači... Janjuše, ovako, znači, ja sam dečka pitao za žurku, ima li da mi da 500 dinara? Nemojte šut. Je li tako bilo? Okej. Znači, nakon toga je on meni došao, rekao, ne mogu ti dat, imaš mi šta hrane da mi daš, pošto nisam stigao do prodavnice. Je li tako? Tako je. Evo, nek dečko rekne kako je. Je, nije, dečko. Čekaj, ćeš ti da se obogatiš ako mu prodaš jedan sniker? Za koliko si mu prodao uopšte? Ne, mogu ja, pošto on je, izgubio se li, kaj slušaj. Kako se zove? On je izgubio. Pa i meni bi bilo glupo da sam to uradio. Niho! Nismo stigli do te prodavnice i ja sam bio u fazonu, tražio mi novac, neki nije imao. Ja sam bio u fazonu, ne mogu ti dam, hoću da kupim neku hranu. Ali imaš nešto da mi prodaš, pa ćemo da se, znaš. I on je bio u fazonu, imaš nešto slatko, kaže, imam snikers, daj neke nudle, daj neku supu. I to je otprilike jedno 300 kinti spalo. I kao, aj daj mi 500. Ja sam mu dao 500, jebe mi se za 200 kinti. U tom trenutku to vredi više, razumeš, ta hrana. I to je bilo to, mislim, moj novac boli mu, mogu ga bacim, ako mi je ono, razumeš, nije mi to nešto sad kao wow. I svi su ga kao napali u kući. Ja sam njega pitao 500, on je mene rekao, ja sam mu rekao imam ti to i to, on je rekao okej, ja sam mu dao, iza toga sam ga probudio, još sam mu dao 100 dinara, rekao, evo da ne bi ispalo da sam te zakinuo, jel tako bilo? Da, on je vratio, znači, ništa se nije desilo u principu, wow, razumeš, dao sam mu 500 kinte za... Nemaj da te uvati rođira. Što? Mislim... Ne. Evo, jel vidiš Lakiću sa kim živiš, a da pojba nisi imao? Ma mislim, znam je, ali je džukat stari. Evo, čuoš! Evo, čuoš! Mislim, je gine. Krenulo je sve, kada sam zbudila, naravno, i onda je meni Eurokrim nestao. Ja sam krivo optužila Munjeza, Lakića, koga sam još optužila? Tebe. Sumnjivi. Sumnjivi su mi bili. Realno ja bih ovako njihovo. Realno nigo. Ne. Ja. O meni se radi. E, i šta se sad dešava dalje? Mi smo se cijel dan svađali, ja sam bila u kaosu, plakala sam, znači temperaturu sam dobila, mozak mi je prosvetao mozak. Ja sam ti onda možeš da kažeš, e, ti jesi, a kao ti sigurno nisi, a ni ne znaš što. Da, bila sam u kaosu, psihičkom razvoju. I šta se desilo?
desilo se to da sam smislila jedan pakleni plan da postavim jednu zamku. I šta se desilo? Gospodin Majčica, pošto sam ga primetila da je ležao na mom krevetu, onako je kao zavodnički gledao, mislim da ja padam na petvore, ali ne prevarim se. Stasi, jesi pokušala, pa nisi dobila, pa si dobila korpicu. Dajde, samo igra. Samo igra. Kuka, neka, on dobila je korpicu. Korpicu je dobila. Ovdje vidi muškarci kazuala, ti si dobila pedalo. Je, dobila je pedalo. Nek vrate klipove. Izvali. Pa, onda ne kreš, onda ne kreš. Sačekajte da čujemo šta vam je. Bože me, sačujte. Dalje, da ne mogu da spavam. Znači, pata me nesanica, pata me umor, pata me kaos. Ne razvoljnjiva i sopuđu pokaz. Anksiozni napad. 30 godina kasnije naši spomenu. Gospodin Mika, gde mi? Lakiće. Ima problema čovjek. Dobro! Dobro, gospodin Mika, to je rekla sam ti ostaje stvari kod njega. Svi su to videli, ja sam ostavila svoju hranu kod njega, svi su videli. I samo sam čekala da se upeca gospodin koji već... Miš, bravo, bravo. Upeca. I onda sam te stvari dok su oni spavali stavila u svoj garderober. I šta se dešava kad smo krenuli na emisiju? Pauzica, svi idu tamo u kući odabranih da uzmu nešto da... I tu grade. Čela brcnu. Čaj, jedina sam unutra, to Mika može da potvrdi video, kupila čaj od Ane i Majčica zavara od trag. Uzima čajić, brek. Otvara čaj i umjesto da baci u smeće da bude pametniji, on stavlja na sto. A vidjela sam ja ta kesica čaja. Kesica čaja. A ko je kupio čaj? Tako, nemaš ti čaja, da. Ja sam njih odužila, on je zapravo. Za koliko si prodao kesicu čaja? Ovo je stvarno... Veliki zločin. Veliki zločin. Mladen Mijatović bi trebalo da se pozabavi ovim, da raskrinka. E, izvini. Specijal da se napravi. U ormaru. U ormaru ti je bio čaj. U torbi, gde? Samo sekund, matora, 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 stani, jesi li ti svjesna koliko ćeš ti ulovi, jel imaš slovo? Pa ispadnja, izađe li klip? Jesi li svjesna toga? Pa, dobro, evo vidit ćeš. A si uzak toga? Dobro, nastavljamo dalje, pitanje za slađu. Ja sam za čaj u prodavnici, stavio ga gore na gore.